Hajde Dijana, šta je u ovoj crvenoj kutiji? Devojke, pokazat ću vam sve sad. Dijana, je li to donji veš? Ne. A možda je kutija sa kozmetikom? Ne. Devojke, Dijana će nam pokazati sve. Pa, devojke. Dijana, nemoj nas držati u neizvestnosti. Šta je u kutiji? Pa, devojke, jel se sećate da sam rekla da želim sebi nešto da poklonim? Razmišljala sam dugo i poručila sam ovo. Pogledajte. Wow! Dijana, je li to knjiga o McDucku? Ne, Mary, ovo nije knjiga. Devojke, to je torbica. Molim vas, pogledajte, odlična je. Dijana, hoćeš nam dati kontakt? Naručit ću istu. Nastija, šta ti ne razumeš? Ne možeš je samo kupiti. Ja sam je naručila. Pogledaj, piše Lady Dijana. Dijana, a šta kaže o hejterima? Mary, čitaj. Hejteri će biti kažnjeni. Dijana, pokaži šta je unutra. Devojke, ona je prosto savršena i crvena je. Usput, devojke, imat ćemo žurku uskoro i ja sam odlučila da ponesem ovu torbu. Pogledajte, kako vam se čini? Dijana, to o hejterima je tačno. Pa, Dijana, žurka je uskoro, imaš novu torbu, ja ne želim da nosim staru. Dijana, hoćeš li nam pozajmiti neke svoje torbe? Devojke, ma dajte, ako Dijana ima novu torbu, to znači šta? To znači da ćeš nam dati svoje stare. Ja želim rozu. Moje. Devojke, koje god želite, daću sve za svoje drugarice. Ćao, devojke. Dijana, imam loše vesti za tebe. Ćao, Smile. Ne, bilo šta sam loših vesti, tako sam dobro raspoložena. Inače, dobila sam novu stvar. Šta se desilo? Jesu luzeri uradili nešto? Jel profesor Mike ljut? Jesu li žabe nešto uradile? Ne, luzeri ni profesor Mike. A žabe? Uglavnom, žabe žele da vas pobede, imaju velike planove, velike. Cool, Smile, to smo već znale. Devojke, da li nas može iko pobediti? To je nemoguće. Devojke, ozbiljno je. Žabe žele da budu bolje od vas. Momci, ja smo čuli da žele da imaju iste frizure kao vi i da oboje kosu istu boju. Ne, koga je briga za to? Devojke, predstavite se, pravite važne. Ofarbaće kosu u plavo, a vi imate tu boju na vašim jaknama. Da li vam to treba, a? Devojke, nisam upoznala plave devojke pre. Smile, ne paniči, niko ne može biti bolji od nas. Razumeš? Devojke, samo smo hteli da vas upozorimo, ali ako ste sigurne, onda je cool. Poštujem vas. Dobro, devojke, idemo na trening. Ćao, momci! Ko je njih pitao da dođu i pokvari nam raspoloženje? Pa, devojke, ako su žabe plave, onda ćemo mi biti... Koje boje? Šta ti misliš, Dijana? Plašiš nas. Devojke, tako sam gladna, a ovo je sve što imam. I ovo je sve što ja imam. Devojke, ovo je moje. Šta možemo naručiti? Ice nam neće ništa dati besplatno. Pa možemo naručiti Munchmallow, svako je jedan komad. Zdravo, žabe, želim da vam predložim sertifikate za salon na potez Snowflake sa promotivnim kodom zelena, možete da uštedite. I salon Butterfly nudi popus za svilene trepavice sa kodom Karina. Hej, šta to pokušavate da nam date, devojke? Svi znaju da Butterfly i Snowflake ništa ne valjaju. Svima je jasno. Neću ići ni u jedan od tih salona besplatno. Ne trebaju nam vaši kuponi. Žabe, toliko ste ružne jer ne posećujete salone za lepotu. Devojke, čekajte. Ice, da li nam možeš dati nešto besplatno? Žabe, besplatno, ne. Da, Gigi, da, slažem se. Šta je sad ovo? Slušaj, salon Snowflake daje 5% popusta na manikir sa promotivnim kodom zelena. I salon Butterfly nudi popust za svilene trepavice sa kodom Karina. Hvala vam, devojke, spremni smo da postanemo lepše i lepše. Ja ću definitivno Butterfly. Vi ste lepe, devojke. To. Da. Što više klijenata dođe u ovaj salon, bit će veći interes. Napokon ću kupiti nove Jordanke. Devojke, jeste odavde? Jeste gore! Momci, ovde smo, hajde da naručimo nešto. Ručali smo sami. Aj, sad ću uzeti tiramisu. Ja ću late. I veliki kakao. I još Munchmallowa. Pa ako futboleri plaćaju, onda okej. Okay. Hej, kukavice! Psst, ti sa kacigom, zelena, da li me čuješ? One, prave se da nas ne čuju. Devojke, da li mislite da su košarkaši već rekli Dijani za frizure? Sve su čuli. Julija, žabe me plaše. Kukavice nemaju para, tako da ne moramo ni da ih vidimo, ni čujemo. Momci, šta ćete vi? Ja ću čaj. Ja ću picu. Ja ću lignje. Devojke, ovo je strašno i dalje smo gladne. Gladne, ali srećne. Vidjet ćemo šta će zečice uraditi same sebi. Sigurna sam da su košarkaši poverovali da ćemo biti plave. Devojke, šta vi mislite? Koju boju će zečice odabrati? Roze, ja mislim. Sviđa mi se. Ja
Jano, zašto sediš i jedeš? Idi gledaj vrata. Zašto bih gledala vrata? Niko neće doći, svi su u kafiću. Sviđa mi se ovo. Slušaj me, Jano, ako ne budeš gledala vrata, otići ćemo odavde, jasno? Neću tražiti ništa onda. Okej, važi. Traži, Ljalja. Evo ga, kakvo iznenađenje. Dijanin telefon je u Smajlovom ormariću. Ljalja, jesi ga našla? Da, Jano, jesam, evo ga. Ljalja, hajde da ga pogledamo. Jano, nećemo ništa gledati ovde. Moramo otići. Hajde. Hajde, idemo. U redu, Knopa, slušaj. Ovako ili ovako? Dine, ne, kažem ti da ne radiš to. Hajde. Knopa, ako su žabe odlučile da budu plave, onda ćemo sve imati iste frizure. Znaš, ja sam jedina koja je posebna. Moja kosa je ispod mog struka. Pa kako, reci mi? Da se ošišam ovako? Dina, zažalit ćeš. Bare mi seci kosu kao moju, ne prekratku. Ja sam šokirana. Imaćemo iste frizure. Kako cool. Meri, iskreno da ti kažem, šokirana sam što je Dijana pristala. Knopa, odlučila sam. Neka ne bude ni preduga, ali da ne bude ni prekratka. Ovako, do ramena. Dijana, razumemo. Devojke, da ste Dijanine drugarice, ne biste donele te makaze. Knopa, smiri se. Dijana nas je pitala. Evo ti. Pa, Dijana, jesi izabrala dužinu? Da, devojke, ošišaću na dužinu kao što ima Knopa. Zadovoljan sam promenama u teretani. A meni se baš i ne sviđa, sada će navijačice da vežbaju više. To je cool, mi igramo košarku ovdje i devojke skaču pored nas. Mislim da je to cool, stvarno. Hajde, momci, to je cool, bit će još bolje ovdje uskoro. Okej, hajde da vežbamo. Da, Zelena, mislim da ćemo da uzme. E, da, jedna pjesma. Gigi, slažem se skroz sa to. Vidimo se. Da, da. Hajde, Patriče. Kostija, gde si? Ovde sam. Pa, ljudi, jeste proverili teretanu? Da. Momci, nije kraj, ovo je samo početak. Naša škola počinje da se menja. Znate, profesore Mike, kad bi se navijačice Zečice promenile u našoj školi, to bi bilo odlično. Previše se prave važne. Užas, slažem se za pacovima, profesore Mike, ali to je u redu, uskoro će doći promene. Šta ako ofarbi kosu u roze? U roze. Žabe, dosta reči o Dijani, mogu da vas povučem za kosu. Zdravo, profesore Mike. Profesore Mike, imam skoro novu devojku ovde. Pogledajte. Zdravo, profesore Mike. Zdravo. Dijana, čemu ove promene? Jesi se ošišala? Jao, pa upravo smo pričali o promenama Zečica. Profesore Mike, promene su se dogodile jer Zečice ne mogu da ostanu iste. Dijana, iskreno govoreći, ova frizura ti ne pristaje. Znaš, Stella, voljela bih tebe da vidim sa plavom kosom. A ko ti je rekao da ćemo imati plavu kosu? Stella, reci da smo se šalile. Jesi li čula? Šta? Šalile? Vidiš, Dijana, skoro si napravila grešku. Ljudi, prestanite da pričate, daj sveske momcima. U redu, profesore. Nastija, zar ne želiš da mi kažeš nešto? Ostavi me. Moraš odlučiti, da ili ne? Ljudi, prestanite da pričate. Imamo jako bitnu temu danas, svetsku. Plastika. Plastika, profesore Mike, ja sam napravio brod od plastičnih boca. Patriče, si li lud, ova tema nije o tome. Profesore Mike, ja ne kupujem piće u plastičnim bocama. Moja porodica ne koristi plastične kese. Moja baka pravi torbe od tkanine. Dima mi je dao jednu čak i za rođendan. Svaka čast, ljudi, poštujem vaše bake. Profesore Mike, znam da je plastika najveći zagađivač. Svuda je. Da, i plastika se raspada 1000 godina. Profesore Mike, ovo nije ista tema, ali moja porodica je prestala da jede meso jer želi da sačuvamo životinje. Ljudi, vidim da niste ludi. Moramo da zaštitimo i sačuvamo prirodu. Smile, promijenila sam se malo. Nadam se da ćeš primijetiti moj novi izgled. Profesore Mike, ja štitim prirodu. Svake godine zasadim jedno drvo. Nastija, Nastija. Šta hoćeš, Ljalja? Zar nije Dijana izgubila svoj telefon? Šta? Ništa, ništa. Dijana, imaš cool telefon. Šta? Tvoj telefon je cool. Ljudi, vi ste svi sjajni. Imam ideju. Ajde da zasadimo 1000 drveća ovog vikenda. Juhu! Poslije ću vas voziti brodom kojeg sam napravio od plastičnih boca. Ko?
Điđi, ti! Ne, nisam ja to napisala. Smalj je loš, Maks je loš, luzeri su zakon, fino. Julija, ti! Zašto ja? Nisam ni prišla toj tabli. Znamo ko je bio. Ko? Šta ćutite, Maks, zar ne mariš uopšte? Smile, ne marim. Smile, ne trudi se, samo obriši koga briga ko je napisao. Ne, Smile nije loš, onaj ko je ovo napisao treba da očisti sa svojim jezikom. Društvo? Jana. Šta Jana? Jana želela da napiše Smile je super cool, ali kreda se polomila. Jano, moram da ti saopštim nešto. Nemoj da me uhvatiš, ja sam bespomoćna devojka. Pomeri se od mene. Nikom ne trebaš, uzmi krpu i sve obriši. Smile je loš. Smile je loš. Ja sam najbolji u školi, posle Dijane. Smile je loš i Dijana je loša. Pacov je napisao prave stvari. Slušaj, Blondi, smiri se. Ti si loša. Žabe zelene, užasne ste. Odlučili su da budu bolje od zečice i ofarbaju kosu u plavo. Ova ideja... Naše ideje su dobre. Šta je sa Dijanom? Je li ćelava? Dijana je ćelava. Dijana je ćelava? Ne zasmevajte me, videli ste njenu kosu. Slušaj, o ne, čula šta se desilo. Ja ga dobro. To nije Dijanin telefon. Jesi čula? Hajde, hajde Nastja, idemo u kafić. Jano, pa to nije Dijanin telefon. Čiji je onda, Ljalja? Ne znam, gde je Smajlov ormarić? Jel Smajl kupio 12 Pro Max? Ne razumem šta radite u tuđim ormarićima. Gledaju u Smajlov ormarić, koga briga. Jano, nije dobar moment. Nismo radile ništa. Danas smo sestre i tražimo trulu hranu u ormarićima. Nešto jako smrdi u Smajlovom ormariću. Smrdi jako, mislim da je nešto istrulilo unutra. A, inače ima par pokvarenih burgera u mom ormariću, hoćete li očistiti, molim vas? Slušaj, tvoj ormarić zaista smrdi. Dima, bacit će, one su sestre. Šta je ovo? Naši pokvareni keksovi! Vi ste sestre, bacite to. Idemo dalje. Dijana, jesi okej? Okay? Nisi mogla da me pitaš prema što je ocekla kosu, jel? Slušaj, Smile, promjena je uvek dobra. Još si ofarbala kosu. Ona se samo bojala da ćemo biti bolje od nje. Žabe, učutite, okej? Smile, rekla sam mi da ne pravi grešku. Dijana, kako mogu biti sa tobom sada? Imala si dugu kosu, bio sam devojkom sa dugom kosom i znaš, ova boja mi je čudna je. Ne sviđa mi se uopšte. Smile, zapravo ovo je pepeljasti ombre. Smiri se, nije toliko loše. Ne može biti loše, Dijana. Zaista pristra je. Žabe, smirite se. Ako sam glupi, poslušao sam ih i rekao Dijani. Smile, tvoja krivica što si rekao zečicama da žabe žele da se ofarbaju u plavo. Žabe nisu ofarbale svoju kosu. Realno. Nisu ofarbale svoju kosu. Nismo ni htele. Znala smo da ste slušale. Zato sam izmislila tu priču. Žabe, znači bilo je namerno, bilo je šala. Znale su da slušamo i sve su izmislile. Dijana, ja sam takva budala, izgubila si svoju kosu zbog mene. Nastja, da ili ne? Ajs, kasnije. Hajde, raskidamo li ili ostajemo zajedno i ljubimo se? Ajs, imamo ozbiljan problem, zar ga ne vidiš? Žabe su nam pokazale. Okej, okay, žabe, možete biti srećne do sutra. Šta to znači? Zaista? Mala uj! Pa nisam nija luda, idemo. Ljudi, naravno, žabe su varale malo, ali to je u redu. Sutra ću otkriti jednu stvar. Stavite like, pretplatite se na kanal i stisnite zvonce. Vidimo se uskoro. Ćao! I još jedna stvar, ljudi. Ako ste rođeni kao original, nemojte umreti kao kopija. Vidimo se!